su prva liga, a ovo su naše trešnje iz našeg voćnjaka, mi smo iz Zaječara. Ovo je fenomenalno, već treći put, fantastično je sve. Prezadovoljni smo s onim što smo vidjeli i doći ćemo opet. I hvala na gostoprimstvu svim organizatorima. Super, ja sam od takav region iz Bugarska koji od dugo vreme se bavi sa trešnja, ali to su kod nas stari sortovi šta imamo mi, to su neki novi italijanski i smo hteli da vidimo šta vi radite i kako možda prenesemo to kod nas. Više od 150 gostiju iz 8 zemalja posjetilo je ovogodišnje dane polja trešanja, održane u Čeneju na imanju Vlade Popića, jednog od proizvođača. Iako za mnoge veoma teška proizvodna godina koja je umanjila projektovani prinos, trešnje koje su ostale za branje jednoglasnom odlukom svih proizvođača bile su odličnog kvaliteta. Pa ova godina mi smo u istočnoj Srbiji malo imali sreće, malo smo bolje prošli nego ovde u Vojvodini, nas nije zakačio, malo manje imamo gubitaka nego ovde i sve u svemu zadovoljni smo. Ovo je nešto predivno što Milica radi, mi smo već 3 godine za redom njegovi gosti i stvarno smo oduševljeni. Ovo je nešto prelepo što radi. Ova godina je mnogo loša, svi vidite kakvi su uslovi, najprije napad bube, kod mene je bilo mnogo rutave bube, onda posle toga bilo 1, 2, 3 dana mraza, pa mjesec dana kiše uzastopne svaki dan, znači jako loša godina. Ono što je ostalo, to je izuzetne kvalitete, znači krupne trešnje, ali jako malo ima. Trebalo je biti nekih 15 tona po nekome, prošle godine je bilo 9, ono negde 2,5-3 tone. Diplomirani inženjer zaštite bilja Bojana Brestovac, koja nadgleda i stručnim savjetima vodi sve savremene voćnjake u Srbiji i zemljama u okruženju, rekla nam je koji su sve izazovi od cvetanja do branja bili postavljeni ove godine pred proizvođače. Kada smo se našli tada, 10. aprila, mislili smo da smo najgore pregrmeli. Ispostavilo se da smo bile tek na početku. U suštini ova godina je bila jako specifična. Ono što nam nije za utehu, ali je činjenica jeste da nije samo nas zakačilo, nego je zapravo, moglo bi se reći, cela Evropa pamti ovu godinu i kao negativno, kao tešku godinu. Kada smo pregrmeli taj mraz i ono nešto roda što nam je ostalo, ušli smo u fazu cvetanja kada smo imali prvo jako vetrovite dane, onda smo imali jako puno problema sa rutavom bubom, to je bio samo početak kada je bilo i početak cvetanja, to je trajalo tokom celog cvetanja, bila ta borba. I potom smo imali jako niske temperature koje opet su otežale samo oprašivanje i onda konačno ulazimo u maj kada imamo kišu svaki drugi dan, odnosno više od pola meseca, 17 ili 18 dana. U maju je bilo kišovito, imali smo niske temperature, imali smo sve uslove idealne za pojavu bolesti i sve loše uslove za razvoj samih plodova. Tako da, suma sumarum, teško je izneti neku konačnu cifru, plod je umanjen, odnosno prinos je umanjen, za nekih, recimo, 50%, tako neko procent sam dali na početku, ispostavilo se da je to manje više neka generalna slika kod nas, ali rod koji je ostao uglavnom je jako dobro kvaliteta, tako da moramo tu neko da kompenzujemo kao i sa cenom. Ova godina je bila puna izazova. Pre svega, prvo smo imali mraz koji nas, ajde da kažem, nije iznenadio. Iznenadila nas se možda dužina mraza koja je bila oko 7 časova i stvarno bilo teško braniti. Mi jesmo sačuvali nešto roda, ali posle toga je došao neki vetroviti period koji je umanjio plodnju, odnosno oprašivanje trešanja putem pčela, pošto ja imam solitarne pčele. A posle toga svi znamo da je maj bio mnogo kišovit, znači to je ono što je isto uticalo na trešnju. Trešnja ne voli jako puno vodu, tako da je to u mnogome smetalo. I onda je na kraju problem bio taj što trešnja nije ujednačeno počela da sazreva. Hoću da kažem da nas je ovoj godini sve ono što je moglo da nas sustigne, sustiglo od tih nekih problema i ajde da kažem da je ovo neki nauk i jeste da je bilo gorčine zbog nekog gubitka ploda,
ali opet smo nešto prošli i naučili nešto novo. Korak bliže savremenom načinu proizvodnje, baš kao što to rade i agrarno razvijene zemlje, jeste i kalibriranje i pakovanje trešanja. Bez takve selekcije, kalibriranja i korekcije kompletnog kvaliteta i naših trešnje ne može da se izveze zemlje Evropske unije. Znači jednostavno bez toga ne može da izvezete Evropsku uniju. A s druge strane to nam govori da sve ono što smo ubrali, što smo mislili da je prva klasa, posle kompjutera, tačno znamo šta je prva klasa, šta je druga klasa, ako ima druge klase i tako onda se to znači tako i selektuje i tako se izvozi. Naravno, ta mašina nam omogućuje da 17 tona je na dan proizvodnja, ne na sat je tona i 700, tako da u svakom slučaju mi ćemo ovde da danas beremo ili sutra da beremo, dan prerađujemo i treći dan da ide za Veronu za izvoz. Znači, veoma bitna stvar i veoma bitan karik u sveme ovome što mi radimo proizvodnju trešenja, vodimo proizvodnju proizvođačima, dajemo tehnologiju, sve meliorativne mere, agromehaničke mere koje dajemo, ali najbitnija stvar, najvažnija karika je u svemu da taj proizvod kad treba da se ubere, da se taj proizvod i prodaje. Mi dajemo mogućnost, alternativu našim farmerima da mi taj proizvod, znači preko domaćina Vladimira Popića, izvezemo za Italiju po naravno i evropskim cenama koje su u tom trenutku. Očekujem da ovde može u ovom centru 17 tona u danu da se preradi. Bez uvođenja Global GAP standarda ne može se izvoziti na strana tržišta, poruka je struke. Global GAP je osnovna stvar, Global GAP to su kritične tačke koje kontrolišu kompletnu celogodišnju vašu proizvodnju, tako da to je jako dobro i zbog samih vas, da imate da znate ko je brao, kad je brao, čim je brao, kakav je bio, da li je radio tehnički pregled trak, da li su zdravstvena ispravnost ljudi i tako dalje, zdravstvena ispravnost voćaka, zdravstvena ispravnost biljaka, rezidue pesticida, insekticida i fungicida, da li je ostalo biljkama i tako dalje. To je veoma bitna stvar, znači o tome nema govora. Mi ovdje imamo ta Global GAP standard, znači gde nas kontrolišu Holanđani ili Nemci, u svakom slučaju svi naši farmeri u klasterima će Global GAP. Ove godine smo imali grupni Global GAP, ali verovatno u narednom periodu imaće svaki farmer u zavisnosti od količine proizvodnje, količine hektara imaće svoj Global GAP. Ove godine treba u Italiju da izvezemo, tako da očekujem da će ove godine ići u Italiju. Sada sve zavisi od cene, znate kako kažu. Pošto mi smo neki klaster, nas više proizvođača, cena igra nama voćarima značajnu ulogu, ko da najbolju cenu, taj će da nosi robu. S obzirom da kalibratori služi da imamo najbolju robu. Znači imat ćemo sigurno prvoklasnu robu. Jedan od gostiju na skupu bio je i Enrico Mazzon, vlasnik rasadnika sertifikovanih trešanja Vivai Top Plant, koji je među najvećim u Italiji. On je rekao da sa firmom Agroferti Crop sarađuje već 7 godina i da imaju odlične rezultate u podizanju modernih zasada u Srbiji. Ova godina nije bila dobra za vaše proizvođače. Imali ste mnogo problema sa mrazom. U Italiji je bilo drugih poteškoća, dodaje Enrico Mazzon. Mi smo se suočili sa niskim temperaturama tokom cvetanja kasnijih sorti. Također smo imali i mnogo kiše, palo je oko 300 mm po metru kvadratnom i sve to tokom berbe ranijih sorti, što je u mnogome uticalo na celokupan kvalitet trešanja. U Srbiji su trešnjari dobri, ocenjuje Enrico, i zaključuje da se italijanska receptura u gajenju trešanja dosledno primenjuje u našim voćnjacima. Očekivanja voćara od novih tehnologija su velika. Uprkos neizvesnom ishodu i proizvodnji koja zavisi od vremenskih uslova, ulaganja su opravdana.